pričao narodu o koristi. Pa ti pričaš meni kako sam ja tebe htjerao u kazino, čovječe. Zašto lažeš? Da sam ja počela da kockam zbog tebe. Ma što lažeš kad smo ošli prvi put zajedno kad si ti rekla ajmo probat rulet? Prvi put u životu si ti rekla da ajmo probat rulet. A što si mi dozvolio ako me voliš? Šta? Ma ko može Treba zabraniti? si kao muškarac da kaš polazi. Ma s tobom se treba čovjek tući. Treba si kao muškarac da kaš polazi. A s tobom se treba tući čovjek. Ušli smo prvo piće da popijemo i onda sam ja... A s tobom se čovjek treba tući, s njemu je tako bilo, razumiješ? Pa Ne ti treba. si na mene svaki put fizički nasrtala, čovječe, svaki put. Ajde, ne lupaj gluposti svaki put. Je li tako bilo, čovječe? Nije Koliko tako bilo. puta nasrla na mene Nije fizički? tako bilo. Znaš kako se ponašala? Evo sad ti kažem ko muškarac, ajde pusti me da idem tamo, idi od mene. Zašto ti? Zato što hoću, nije da više pričam sada, ne mogu se Neću sjećati. sa tobom. Neću, nemoj ići sa mnom, Idem sa ne tobom. osjećam se dobro. Idem sa tobom i ja se ne osjećam. Ja ti kažem, idi od mene sada. Ne mogu da idem. Eto vidiš, odmah me znači ne slušaš na glupost, razumiješ? Praviš mu ima problem, znači... Ne mogu da idem zato što je meni teško. Ne, meni je teže Ajmo sada. kako da se Neću, pusti me, znači da idem tamo, idi, ne mogu sada... Kao normalni ljudi... Da, ne mogu, neću sada prijeđem preko ničeg, ne mogu, ne vidim sad trenutno budućnost s tobom. Dobro, ajmo Mislim kako da sedemo da ali ne pričamo. želim da pričam. Molim te, ali ne teško mi je, želim da- srce mi se kida, Ne, i razumeš? meni se kida, ali ne želim da pričam sad. Neću ne više želim, to da se ne ponavlja, želim da... Lazare. Evo, obećavam ti sada Da, javno. aj, pusti me. Javno ti obećavam da više to neće A da se pusti dogodi. me. Znam da sam te do Nemo- sreće uradila. ali tu su radila preko 10 puta, čovječe. Na polju. Lazare, neću I više sinoć to su da se radila, ponovi. ali ti to radiš bez rada. Neću, volim te najviše na svetu i zbog tebe ću da se promenim. Džaba što me voliš, ja ne vidim budućnost s tobom. Razumiješ, ne vidim... Ako se promenim- Ali ne vidim, ne znam, ne vidim budućnost. Razumiješ? Ne možeš tako da me Ne, ostaviš i pa da odeš. ne vidim budućnost. Znaš da sam bila povrijeđena, sve sam ti pričala. Da, i ja sam, i ti znaš vrlo dobro moj život, pa si ti opet udarala mene gdje me najviše bolilo. Znam i zbog Za toga mi je osobe kod teško. mene. Pa ne, šta je da tradim? Molim te da- A to su radila 10 puta i više od 10 puta, razumiješ? Ne mogu, znači neću da pričam sada ništa, ajde pusti. Ajmo upam da sedemo hladno, jer nas pusti. ne gari ljudi. Neću, ajde. Ajde, molim te. Neću, Molim te a da se neću, razgovaramo. opet mi lomiš prste. Ne, lomim te prste. Pusti me, neću. Molim te da sedemo, da Ne razgovaramo. želim. Molim te, srce Ali mi ne se želim raspada. sada pričam, ne želim. Ako si me imalo volao, sedni sa mnom da razgovaraš. Ne želim sada pričam, ne želim. ne Molim mogu. te, Ali ne molim te, mogu, ne teško mi je, osjećam- kreni sa mnom. Opet. Molim te, promenit ću se zbog tebe, znam tačno Ama, sve gdje čovjek, sam pogrešila. a čovječe, ne mogu, sada ne osjećam se dobro. Molim te, kreni Poslušaj upam me, sa idi mnom, lezi. molim te, teško mi, nemoj tako da mi govoriš, znači nemoj. Ne mogu, nemoj me tjerat na silu. Molim te, Nemoj me hoću samo tjerat. da sedemo da Pusti me, porazgovaramo, čovječe, da molim pusti mi te. ruke. Molim te. Pusti mi ruke. Hoću da ti objasnim neke stvari, hoću da Nemaš mi sedemo šta da objašnjavati, razgovaramo. Molim te. nemaš mi šta objašnjavati. Nemaš Molim mi te. šta. Nije. Daj mi još jednu šansu kad sam Ne- ikada volila, ne to više želim, nikada ne neću želim da se sada ponovi. pričam o tome. Teško mi je, ne mogu, Ali ne Lazare, ne želim. mogu protiv sebe, teško mi I je. meni je teško, ali ne želim sada pričam o tome. Mnogo mi je teško. Ali i meni je teško. Znam sve što sam, to niko ne bi trpeo. Niko, vjeruj. Niko. Ali ne mogu, zbog toga ja ne vidim budućnost s tobom. Promenit ću se. Ali ne vidim budućnost. Ja nisam takva. Ali Ajmo, molim te, ne pa da mogu, sedemo da neću. razgovaramo. Molim te. Ne želim, čovječe, ajde pusti me da idem. Teško mi je, molim Ajde, te, pusti. neću, ne Ali mogu. meni- Idem kod tebe da legnem u krevet, ne mogu bez tebe. Ali ne možeš. Promenit ću se. Ali ne, joj, Promenit ću te stvari, Ja- promenit ću te stvari i to je Ne to. mogu, pa ti si čovječe posle toga svašta iznijela. Ona Promenit ovdje- ću te stvari. Ne mogu, U realitiju ali ne mogu smo. sada, nek smo u Ajmo da realitiju sedemo napolju u još bila park da 10 puta razgovaramo, gora. molim te, nemoj Ne da- a što me ponižavaš ne sada, zašto želim. tako pričaš? Govorim ti iz najbolje namjere. Iskuliraj se, otiđi, stuširaj se, idi lezu izolaciju. Istuširala sam se. Nebitno. Ne mogu bez tebe. Otiđi, lezu izolaciju. Ne mogu bez tebe, ne mogu, srce mi se A razgleda. moraš, Miljana, moraš. Ne mogu, promenit ću te stvari, sve ćemo lepo. A moraš, Ako se volimo, moraš, kaži da se volimo. moraš. Najbitnije je da se volimo, ja ću te stvari da promenim kod sebe. Ali ne možeš ti to dok ne promijeniš. Počet ćeš i dok ti da ne radiš, da pokažeš. ne bi živao na moj račun i normalno da živimo. Ali ja ne želim da... Ne, ja ne mislim- Ne, ja ne vidim budućnost. Ne vidim budućnost. Hoćeš na silu da budem s tom? Šta hoćeš da me natjeraš? Znači, iskorištavao si me. Ne, Da, ne, da. ne, nisam nikad. A što ne vidiš budućnost ako ja sve te stvari promenim? Zato što ja ne znam da li ćeš ti to promijeniti. Evo, vidjet ćeš. Ne mogu ja to sad, ja nemam pojma. Ajde u park, Ne hladno mi je. želim, ne. Ajde da ali sedemo da nemam što, razgovaramo. nemam o čemu pričati. Idem sa tobom. Ali nemam o čemu pričati. Idem sa tobom, Ali bit ću kažnjena, idem sa tobom. Da, ali ne osjećam se prijatno. Ne želim to, razumiješ? Reci mi iskreno. Ne želim, šta? Iskreno, da me nisi volao, Ne da si mogu. samo bio iskoristin, da Nije. si me tipovao i to je to.
Još u studiju kad si došao i sve. Kako je tipovano? Lepo, zato što ti je neko rekao, video si da sam labila, šta mi se izdogađalo i to je to. Reci mi iskreno. Pa ti znaš da nije tako, samo ti mene sad hvataš na tu foru, kao znaš... Ne hvatam te na tu foru, kunem ti se. Ti ako misliš da je- Najveća greška je što smo se u reality upoznali. Ti ako misliš da je to... Najveća greška. Ti ako misliš da je to stvarno tako bilo s moje strane, ti onda nemaš šta sa mnom uopšte pričat, razumiješ? Ti bi onda bila nenormalna osoba da bilo kakvu priču ulaziš sa mnom. Ja sam ženska glava, Ja zato što- izašao s tobom, ti s mene... Ja zato što ne mislim da je tako bilo, zato sam i došla da pričam. Iako mi se uveća Da, ja sad nemam tako. volje da pričam s tobom više uopšte o tom i loše se osjećam zbog tog. Znači, pusti me da idem tamo, da odem spavat. Ne idem sa tobom. Ja ti kažem, sam ćeš napraviti problem jer ja neću, znači... Hoću da sedneš da nemam šta, porazgovaramo. a ne, Toliko sam zaslužila da nemam sedneš šta da pričat, porazgovaramo. koliko vremena, nemam šta pričat. 10 minuta. A šta ima pričat? Ajde, kreni sa Ali mnom. nemam šta pričat. Kreni sa mnom, nemoj